Stefan Janjić, izvolite. Hvala. Ja sam zapisivo sve i svašta, pa moram da pratim malo, da se prvo osvrnem na ovo što je rečeno od strane pripadnika Srpske napredne stranke. Koleginica Milica Nikolić kaže, bivša vlast su svi krivi, su uvijek je kriva bivša vlast, osvrćući se na gospodina Radovanovića. Ja mislim gospodin Radovanović 89-o, tako. Tako da u suštini kad je došao Rio Tinto imao 15 godina, svaka čast. Ti se rodio, ti si na vlasti. Da, svaka čast što ste toliko rano bili na vlasti. Kolega, izvinjam se, samo jedno upozorenje. Samo kad spominjete lično poslanika, on ima posve pravo. Naravno, pa je zato ih spominjam. Koleginica Pilja kaže, svi koji učestvuju na protestima su huligani. Ne svi. Ne, ne. Ne, ne. Rekli ste svi, čak na konstataciju da neko je rekao od kolega da su to roditelji sa decom, rekli ste njihova sramota. Tako ste rekli. Sve okej. Okay. Imaćete pravo na repliku koleginice Pilja, pa ćete... I pošto ste vi koleginica, koliko sam shvatio, vi ste takođe završili pravni fakultet, je li tako? Apsolutno, da. Okej. Okay. Ja sam, mislim, završio, advokat sam, rekli ste da su sve sudije koje su na funkcijama izabrane za vreme bivše vlasti, je li tako? Aha, a većina? Pa da li je moguće, niste izabrali nikoga, je moguće niste izabrali nikoga, to je onda nesposobnost vaše vlasti, vada ima neki sudija, a... Biljo, bez dobacivanja, mislim, ne razumem. Na repliku. Pa dobro, okej. Okay. Javit ćete se, mislim, evo svima dajem priliku se javiti opet. Baš volio da čujem još jedno. Naravno, pa kako ne, od vas svakako. E sad, neko je rekao da je ovo slobodna država, kako ovde svako može da se izražava kako god želi. Ministre, samo da vam kažem da ovaj vaš izveštaj nije kompletan. Pošto je predsedavajući rekao da je sačekan kraj avgusta da bi ovaj izveštaj došao na red, ja ovdje vidim da se konkretni datumi završavaju 11.8. U ovom izveštaju propuštena su privođenja koje se desila za vikend između 17. i 19. avgusta, kada je priveden određeni broj aktivista. Naravno, stavljeno im je da su na teret da su prekršili član 309 i član 320, pozivanje na nasilnu promenu ustavnog uređenja i pripremanje dela protiv ustavnog uređenja i bezbednosti Srbije, a to su ljudi koji su bili imali administratorske pristupe određenim Facebook stranicama, Facebook stranica aktivizam. To uopšte niste spomenuli. Znači, ti ljudi nisu privedeni na protestima, nego su privedeni, to jest, pozvani, neki su pozvani na informativne razgovore, što je takođe sporno, ali ok. U periodu između 17. i 19. avgusta među njima je bio i naš član Predrag Žunić. Znači, čovjek je samo bio administrator na jednoj Facebook stranici koja piše protiv Rio Tinta. Znači, to ovde sad dovodi sumnju, vi izjednačavate interes Rio Tinta sa Ustavom Republike Srbije. Znači, na koji način je pozivanje na nasilnu promenu ustavnog uređenja ako neko piše protiv Rio Tinta? To da nam objasnite. To je baš zanimljivo. Ja znam da ste vi dobili vruć krompir, zato što će sada biti svakakvih protesta i biste, jel te, ministar unutrašnjih poslova, a ste sami priznali da radite po nalogu vladajuće stranke u vreme Demokratske stranke. To ste sad sami rekli. Znači, policija je radila po nalogu vladajuće stranke. Ne, ja, nego policija. Dobro, okej. Ko garantuje da sad policija ne radi po nalogu vladajuće stranke? Ako je to radila za vreme vašeg prethodnog registrovanja? To mi uopšte nije jasno. Znači, malo je to čudno. Neko je rekao da je ovde izrečena pretnja Vučiću da on ne sme da se prošeta Loznicom. Kakva je to pretnja, ne razumem? Pa nek se prošeta Loznicom. Što se sakrije u kasarnu? Pravi palačinke i ne znam šta. Nek se prošeta Loznicom, slobodno. Stvarno? Pa odlično, neka šeta. Znači, ne znam kakva je to pretnja. O, nema veze, ne znam kakva je to pretnja. Mislim da sme da se prošeta, slobodno nek se šeta. Njegova stvar. E sad, samo određena pitanja. Da li ste, gospodine ministre, vi upoznati sa
stranicom koja se zove Kopaćemo. Kopaćemo se zove. Ujutro nećemo kopati. Da. Na toj stranici je izbačen spisak ekoloških terorista. Ja koliko znam, takve definicije može da pravi samo država i da ima određene spiskove. Da li je policija nešto preduzela povodom tog spiska? Na tom spisku se nalazi i naš član Predrag Žunić, čovjek je psiholog, porodični čovjek, radio nekad u BIA. Po kojim merilima je on ekološki terorista? Evo, to je za kraj pitanje za vas, samo da nam odgovorite, da li je policija nešto uradila, pošto ova država ima tendenciju pravljenja spiskova, to smo svi videli, pa su neke pevačice vraćene, jel te, i one rade protiv Rio Tinta. Znači, ovde se svi hapse, samo se ne hapse pravi kriminalci i pravi teroristi. Eto, to je pitanje za vas. Hvala. Hvala vam. Evo, sad prvo imamo dve replike, ali još jednom kada neko od kolega poimence prozove nekog člana odbora, on ima pravo na repliku. Naravno. Dobro, samo malo. Znači, imamo koleginicu Milicu Nikolić i Biljanu Pantić. Bilju, izvolite, koleginice Nikolić. Hvala. Dakle, meni ste postavili pitanje kako ja to kažem da je 2004. godine bivša vlast dovela Rio Tinto. Kako sam to rekla nekome da je bivša vlast koja je tada imao 15 godina, ako je u koaliciji sa vlašću koja je dovela Rio Tinto i ko vodi politiku i zalaže se za politiku, nesrećnu politiku koja je ovu zemlju unazadila tih godina. Ali, ne menja činjenicu da li je neko imao 2004. godine 15 godina, 45, 65, koliko god, ne menja činjenicu da je 2004. godine Rio Tinto u Srbiju dovela tadašnja vlast, a ne Aleksandar Vučić, kako to licemerno sa dvostrukim aršinima danas govorite. Kao što primenjujete dvostruke aršine kada kažete da policija danas zastrašuje, da je policija danas represivna, a nije bila za vreme vlasti, bivše vlasti koja je dovela Rio Tinto, koja je govorila za litijum da je razvojna šansa, a koja je pretukla Aleksandra Vučića i pretukla do te mere Ranka Panića da on premine. Tako da i tu vam je dvostruki aršin, pa tako govorite da je to danas zastrašivanje kada nikome ni dlaka sa glave ne fali, kada svako može 99 puta da izađe, da iskaže svoje nezadovoljstvo, protest ili kako god ni nazovete, kada neko 82 puta od tih 99 blokira saobraćajnice, to vam je zastrašivanje, a nije zastrašivanje kada Aleksandar Vučić bude pretučen ili Ranko Panić ubijen. Jednom ste u plenumu rekli, ja ću vas citirati, da se ljudi dele na one koji trpe i na one koji su budale, a da vi više nećete da budete ovi prvi nego ovi drugi, i ja zaista tu ne bih ništa više dodala. Hvala. Hvala. Sledeća je koleginica Biljana Pantić-Pilja, replika, izvolite. Hvala, kratko ću, nadam se kolega da ste bolji advokat nego što ste političar. Odmah da vam kažem, izašli su vam ovi sa tajkunskih medija, tako da ne morate više se javljati za reč, niste im interesantni uopšte, odavno su izašli. Tražite stenobeleške, tačno sam rekla, imam sebi zapisano, sam pročitala sa svog papira, nisu uhapšeni aktivisti, već huligani. I ne znam što je sporno, nisam rekla da protestuju samo huligani, nego da razumem strah ljudi, oni koji izađu na ulice, ali da su uhapšeni huligani. To sam rekla, molim vas da uzmete da pročitate i da mi sada javno izvinite, bilo bi u redu. Naravno da sam rekla to što spominjate za roditelje sa decom. Vidite, ja sam majka dve male devojčice, nikad ih ne bi ugrozila i iskorišćavala u političke svrhe na način kako to vi radite. Od toga što ste prošle godine iskoristili strašnu majsku tragediju, pa izašli na ulicu i tada pod nazivom Srbija protiv nasilja prizivali na nasilje, iskoristili strašnu tragediju, tražili anketne odbore, roditelji se bunili, ubijene dece protiv toga, vaša koleginica je tada rekla nemaju oni tapiju na bol. Kako vas nije sramota? Tačno znam šta sam rekla, molim vas i da vi pogledate šta sam rekla. I da, zaista smatram
da policija treba samo da radi svoj posao, a što se tiče sudija, pa naravno, mi se zalažemo za nezavisno pravosuđe, zato više Skupština i ne bira sudije. A nemojte da sporite načina kako su birane sudije u vaše vreme, odnosno vaših koalicionih partnera danas, sa kojima delite iste vrednosti, pa verujem da su vas te vrednosti i tada opredelile. Znači, znamo kako su birane sudije, znamo koliko štete platila država Srbija, šta su bili uslovi, da su birane sudije koje su mrtve, sudije koje su članovi Demokratske stranke, da je jedan od kriterijuma bio ako je muž advokat, žena ne može da bude sudija. Znate vi to sve jako dobro, kolega. Kažem, ako ste bar upola bolji advokat nego političar, znate da je ovo istina što ja govorim. Vreme, hvala vam. Izvinjam se, neću se više. Da, i meni je, koleginice, zanimljivo da su novinarske televizijske ekipe otišle onda kada na spisku prijavljenih više nije bilo opozicionih kolega iz ovog odbora. Zanimljivo da ne žele da čuju stavove ljudi iz većine. Dobro, ovako, samo jedno pitanje, pošto se i koleginica Snežana Paunović pridružila i hoće